Dobar dan. Dobar dan. Malo pre kad smo ovde bili, rekli smo da je ovo muškarčić, je li tako? Tako je. Jakov beš? Da. Jakov. Kamo ga Jakov? Jel možemo da ga vidimo malo ako ga ne uznemiravamo? Jakov Spavka. Spavka. A kad ste se vi porodili? Jakove, Jakove. 31. decembra. 31. U koje vreme? 1:15. Tokom dana? Da. Malo je trebalo pa da Jakov bude prvi Piroćanac. Tako je. Jel bio da porođaj ok, sve u redu? Da. Nikakvi problema? Ne. Nije bilo. Jeste kao komšika se plašio malo ili niste? Pa sve je ljudski, sve je to za čoveka. Prođe brzo. Ali sreće i radost su mnogo jači od svega. Jest. A srećni tata Petao, jel dolazio? Naravno. A? Jel se pravi važan? Jeste. Jel jako prvi? Da, da. Vi kako se zovete? Milica. Kako? Milica. Milica. Dobro, Milica. Možete da spavkate? Pa mogu. Pored njega, nema problema. Ne, ne. Ovde vas čuvaju, čujem, paze, maze. Tako. Sve okej? Okay? Sve, sve. Dobro. Da rastemo svi zajedno, Jakov i kako beše? Nevena. I Nevena. Da budu srećni, da imaju srećno detinjstvo. Tako. Neka vam je sa srećom. Hvala.